U toku je tkanje 28 metara kvadratnih pirotskih ćilima za manastir Hilandar. Upravo je iza mene jedan takav ćilim, to su gugutke na direci, rade se u dva i jedan red. Radi se o prostirkama koje se rade za hilandarsku trpezariju, za sedišta hilandarske trpezarije. Dve trećine je urađeno, prošle nedelje je predato muzeju na čuvanje i nastavljamo sada sa dalje sa radom. Za sada smo veoma zadovoljni i radom i tkaljama koje su to radile, one su članice udruženja tkalja. Mi očekujemo prvu isporuku određenog broja primeraka ćilima za Hilandar negde u junu. Ja očekujem i takav je dogovor da zajedno sa niškim episkopom vladikom Arsenijem odemo do Hilandara. Pirotski ćilim je prvi gradski brend koji je dobio oznaku zaštićenog geografskog porekla 2002. godine kada je elaboratom zaštićeno 95 šara i 125 detalja. Radi se na još većem stepenu zaštite. Na sastanku ministarke kulture Maje Gojković i gradonačelnika Vasića dogovoreno je zvanično pokretanje inicijative da se pirotski ćilim uvrsti na listu nematerijalne kulturne baštine UNESCO. Naredne nedelje biće organizovan sastanak predstavnika ministarstva i direktorke galerije Čedomir Krstić, istoričarke umetnosti Radmile Vlatković, kako bi se napravio plan aktivnosti na putu zaštite. Svakako da je to vrhunac i da kažem da je to najveći stepen zaštite pirotskog ćilima i mi ćemo se potruditi da to uradimo onako kako pirotski ćilim to i zaslužuje. Naravno da imamo iskustvo sa zaštitom geografske oznake porekla kada je bilo potrebno uraditi i elaborati mnogo toga. Ova papirologija je svakako još mnogo veća i potrebno je zaista dosta truda da se pirotski ćilim postavi na UNESCO-voj listi nematerijalne kulturne zaštite i mislim da ćemo u tome uspeti. To je još jedan veći stepen zaštite koji će ga učiniti još traženijom robom, da tako kažem. Sa druge strane, mi podržavamo naše ćilimarke da tkaju, one žene koje žele da uče takođe da uče i mislim da ćemo taj zanat, ja bih tako rekao zanat koji nije lak, i koji ima i notu umetnosti u sebi, sprečiti od odumiranja, jer ako žene imaju ekonomski motiv da rade ćilim, one će to raditi. S ciljem očuvanja ćilimarstva podržana je i škola tkanja udruženja tkalja koju već mesecima pohađaju zainteresovane žene iz Pirota.